Dobrodošli na U sebi. Danas pričamo o strašnoj reči na B. Da, o besu. O emociji koju su mnogi od nas naučili da potiskuju. Da se smeškamo dok iznutra ključamo, da budemo razumni, fini, zreli, čak i kada nas nešto duboko povređuje. Ali bes nije greška niti mana i nije nešto što treba popraviti. Bes je energija i poruka. U psihologiji emocije nisu ni dobre ni loše, one su jednostavno informacije. Bes je emocija koja se javlja kada su naše granice pređene, kada doživimo nepravdu, osjetimo da smo poniženi, iskorišćeni ili ignorisani ili kada nas nešto sprečava da ostvarimo nešto što nam je važno. Drugim rečima, bes je alarm. Telo i psiha govore, ovde nešto nije u redu. Problem nije u tome što se naljutimo, već u tome što nismo naučili šta da radimo sa tim signalom. Važno je da naglasimo da ljutnja nije isto što i agresija. Ljutnja je emocija, a agresija je ponašanje. Mi često to mešamo i onda učimo da je bes opasan, a zapravo je neizraženi bes taj koji često postaje destruktivan. Bes koji ne izrazimo ne nestaje, već menja oblik. U psihoterapiji često vidimo da se potisnuti bes pretvara u hroničnu anksioznost, telesnu napetost i iscrpljenost, krivicu, depresiju i psihosomatske simptome. Kada ne možemo da kažemo ne spolja, počnemo da govorimo ne sebi iznutra. Važno je da kažemo i ovo, žene mnogo češće potiskuju bes od muškaraca. Ne zato što ga manje osjećaju, već zato što su rano naučile da je opasno pokazati ga. U mnogim porodicama i kulturama devojčice se nagrađuju za prilagođavanje. Dobijaju poruke da treba da budu dobre, tihe, razumne i ne prave probleme. Bes se tumači kao nepristojnost, histerija, preosetljivost, a ljubav i prihvatanje se povezuju sa tišinom, a ne sa granicama. Bes se kod žena često doživljava kao pretnja odnosima, kao nešto zbog čega mogu biti odbačene. I tako se bes okreće kao unutra i često postaje vidljiv kao depresija bez jasnog razloga, somatski simptomi, hronični osjećaj krivice, gubitak kontakta sa sopstvenim potrebama i teškoće u postavljanju granica u partnerskim i profesionalnim odnosima. To nije slabost, već adaptacija, naučena strategija preživljavanja koja dugoročno povređuje psihu. Zato je učenje zdravog izražavanja besa za žene često duboko isceljujući čin, ne samo lični, već i generacijski. Stoička filozofija nas uči da emocije treba ispitivati i razumeti. Marko Aurelije piše, ako te nešto razgnevi, pitaj se, da li me ovo zaista ugrožava? Drugim rečima, bes nas poziva da zastanemo, da razdvojimo impuls od svesne reakcije, a postaje destruktivan kada ga ignorišemo ili kada ga iskaljujemo bez refleksije. Ali kada ga oslušnemo, on može postati izvor jasnoće, snage i promene. Zdravo izražen bes nas vraća u kontakt sa sobom, pomaže nam da postavimo granice, štiti naše vrednosti i jača osjećaj ličnog integriteta. Bes nam pomaže da kažemo, ovo mi ne prija, ovde je moja granica, ovo mi je važno. Bez besa često živimo prilagođeni drugima, a udaljeni od sebe. Zdrav bes ne znači vikati, povređivati i eksplodirati, već kanalisati energiju. Evo nekoliko načina. Prvo zastani, udahni i imenuj emociju. Reci ovo je bes. Samo imenovanje smanjuje intenzitet. Bes je telesna emocija, brza šetnja, snažno disanje, udaranje jastuka i pisanje bez cenzure pomažu telu da ispusti energiju. Govori o sebi autentično, reci osjetila sam bes kada se to desilo i važno mi je da se ovo ne ponovi. I ne moraš svima da se pravdaš, ne je kompletna rečenica. I možda najvažnije, nemoj da čekaš da bes postane jači od tebe. Vežbaj da izražavaš svoje potrebe i emocije kada se pojave pre nego što se toliko nakupi da eksplodiraš. Sljedeći put kada osjetiš bes, nemoj da bežiš od njega. Zastani, udahni i zapitaj se. Šta pokušava da mi kaže? Koja moja granica je pređena? Gde sam bila neiskrena prema sebi? Jer telo uvek pamti ono što pokušava da zaboravi. Bes nije gubitak kontrole, već poziv na promenu. I često može da bude jako isceljujući i oslobađajući. Ne samo za tebe, već i za ljude oko tebe.